kanalu, gde to čes, šta sam igrao, s kim sam igrao, šta sam uradio, naravno, i tako dalje, i tako dalje. Znači, na hiljade partije, da kažemo, boljih, loših sam dobio, izgubio, znači, to nema veze, nebitno. Takozvano zadržanje pionica, probijanje, polan kruk, čekaj, sve mi pojedem ovde, prijatelju, šta radiš ti to, prijatelju? Prijatelju moj, koje su ti patofne, broj? Vidio, promenimo neko drvo, prijatelju, daj da promenimo neko drvce, prijatelju, daj da promenimo neko drvce, čekaj, stani, ej, da te pitam, takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, djavole, ovako je prijatelj ovde, molim, ovde mi je na malo, na veliko, na malo, a, ili prijatelj, šta je, ovo ruska beš, šta je beše ovo ruska, koja beše ovo sunce i poljubim ruska, i sad sam loše odigrao, zašto da ne daješ sve, brate, da mi je znati, pa odmah, gde prijatelj, prijatelj, hoćeš da uzmeš ovde, prijatelju, ću da uzmeš ovde, ajde uzmi tu, brate, ajde uzmi tu, molim te, jer inače, Dene, na turnirima više voliš menjati dame, pa više na turnirima igram normalnu poziciju, 200 poteza, Berin Hadi Đeršun Gala, onim sa šampionama, to je bio spektakl, e pa da, to je pucalo, pa dobro, takvih je, takvih tek ima milion, brate, bukvalno takvih prijatelju tek ima milion, gde puca za sve pare, pazi, znači da kažemo, žrtvo sam pešaka za inicijativu, da kažem, ali dobro, ajde vidimo šta će desiti, ajde vidimo prijatelju šta će se desiti. Dobre, ali inače, Dene, ne, tu nima više voliš me još dame. Pa sad ćemo to, i to ćemo vrlo brzo vidimo. Čekaj, stani, mali žena, izvini, pivo! Dobro, beče tvorica. Ovdje je rolovano, ovdje je rolovano, dobro. Halo, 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 dobro večer svima, da li se čujemo, kako se istrajite? Nadam se da ste dobre. Čekaj, stani, prvo potrebe protrljati. Zapali moj Dene tablet. E, moj Dene, pa zapalio sam tablet. Takni me, takni, polako se primakni, nežno dovdirni, gospodjo, MLD, je došao gal, gde si zemljače moj dobri, ne sam tu da pojedem, tu ne sam da pojedem, a mogu prebacivke tamo pa vama, ili prijatelji, prebacivke tu pa tu, ili tu pa B4, a ST4, mogu ST4, mogu B4, visi ovde, visi ovde, čekaj stani tu, a, pa ovde, nemam ništa, ništa nemam, čekaj stani može ovde, pa ovako, čekaj stani može ovako pa ovako, pa tamo pa vamo, pa po B liniji da ga malo, da upravo da ga čačkam po B liniji nekako. Pa imam čistog pešaka manje, kao da se ništa nije desilo, brate. Pa ti čist pešak manje, ali kao da se ništa nije desilo. Ej, no dole u kafani. Čikač, tako je, prijatelj, e, tu visi. Tu visi sada, brate, tu visi, ne visi. Ne visi, trenutno ne visi, ali da, brate. Slabi mi lovac, udara u drvo, bravo Dene, bravo Dene. Molim, B lu. I tako da je, menjamo, ali na moj način. Naravno, prijatelju, menjamo, ali na moj način. To si lepo rekao, menjamo, ali na moj način. Koliko košta jedan čas ili dogovor? Jedan čas je, da kažemo, 20 eura. Samo da znate, za dalje, kogod bude želio da napravimo saradnju, nema više ono, 3 sata, minimum 15 eura, sat i tako dalje. Sada je 20 eura sat, samo da znate, samo da vam javim. Da ne bude posle, nisu mi javili i tako dalje i tako dalje. Znači, još jednom ponavljam, 20 eura je jedan sat. Znači, ne niste da kažemo, mora 2 sata, 3 sata ili nebitno. Znači, ako želite sat vremena, ako želite 100 sati, 100 sati, ako želite 200, 200, znači, totalno nebitno. Znači, 20 eura sat, pa koliko želite, nije problem. Naravno, sve što vas zanima, pogledajte na mom YouTube kanalu DTChess, hiljade varijanti, ideja, motiva, planova, jednostavno, ceo svoj život sam stavio na YouTube i to je to. Odi mi otplatice, pa odi mi otplati. Znači, kako se kaže prijatelj, odi mi otplati. Znači, jednostavno, šta ti kažem, ej, da te pitam, koji je to ritam, prijatelju, ovde će se igrati koliko ja vidim, a? Znači, ima i toga, znači, prijatelju, ima i toga. Čekaj, stani, išao dakle, čekaj, stani, išao dakle, ma, cilj, došao, kao, deset, znači, pojedem ovde, prijatelju, ovaj ti dobar je. Prijatelju, ovaj ti dobar je, samo da smem, ako smem da kažem, ovaj ti dobar je. Eto, sad vidiš, te ove pojesti, ali gde menje na moj način. Čekaj, stani, polako, tu, skočim ovde, prijatelju. Čekaj, stani, visiš tu u nekim pozicijama. I to ozbiljno, tu visiš u nekim pozicijama. Ozbiljno, prijatelju, tu visiš u nekim pozicijama. Posle časa vodiš nam pivo, eti. Pa može, nije problem, možete sve se dogovorimo, eti. Sve možete dogovorimo, pazi, sve možete dogovorimo. Pivo! Nisam vidio, svirko. Mirko, svirko i Slavko. Moji zemljače, pa da li je moguće da bi ti to meni prodao ovakvom čoveku? Meni da biš oplate, eti. Zamisli da meni hoće da proda fazone. Skači Dene, sonci ti podijem, nemoj da si, pa nemoj da ne možeš tako govoriti. Čekaj, stani, ne možeš tako govoriti. Čekaj, stani, ne možeš tako govoriti, tu pa tu je. Čekaj, stani, tu pa tu, prema civke. Acko je došao, kao, gde si zemljače, kako si istrajiš? Nema te da svratiš! Čik, čik, ti, tu, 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 pa tamo, jeli prijatelju, tu, tu. Čekaj, stani, vrati se, ne navrati. Čekaj, stani, vrati se, ne navrati, mami i tati.
Dobro, i sad će vam da bude drži vodu još 200 poteza. Čekaj, stani, sad će da bude drži vodu još 200 poteza. Čekaj, tudi bežanija, mora padne bežanija ovde, sunce ti poljevi. Mora padne bežanija ovde, čekaj, stani polako, ovo mora da vodim na more. Prijatelju, ovde te vodim na more, samo da ti javim, ja ti. Nemoj posle da bude, nisu mi javili. Nemoj posle da bude, nisu mi javili. Molim, gde? Tako je, prijatelju, kriči ti Milenka, drži vodu dok na istoriju odu. Pojedem jednom, čisto da vidiš neke pozicije. Čekaj, stani prebacivke. Čekaj, stani, mogu tu da pojedem. Čekaj, stani, tu pa tu, a jeli, prijatelju, tu pa tu. De, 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 de! Ima tu DNA, ima tu DNA, sunce ti poljubim DNA, ima tu. Ima LF5. Dobre, nije vidio. Čuti, nije vidio. Čuti! Nije vidio. Čuti, nije vidio. Čuti, nije vidio. Padne bežanija, sunce ti poljubim krpjelora. De, de, de! Vidi ovo, eti. Vidi što nije čove čudek u doliću sekunde. Pa gde se to našo sunce ti poljubim, eti? Pa gde nalaze ljudi ove ideje? Nikad mi neće biti jasno. Šak ti je? Još jednog psikofani, eti. Još jedno odavde, eti. Molim, eti. Još jednog psikofani. Nisam vidio. Čuti. Čuti, nisam vidio. Čuti, nisam vidio. Čuti, nisam vidio. Čuti, nisam vidio. De? Gricko. Mirko. Slavko. De, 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 de. Bežani? Bežani? Bežani kada je Beograd? Molim, molim, molim. Pa stepenice. Stepenice. Zidamo stepenice, zemljače. Zidamo stepenice. Stepenice. Stepenice, stepenice, prijatelju. Čuti, mora padne plafonjerka. Sad si je našao da sviraš. Sad si je našao da sviraš. Tako je, prijatelju. Čekaj, stani, nemoj da mi sruši zastavicu. Good game sad. Good game. Animalist here, brad. Nevjerovatno, napali me sa svih strana, su mi ti Darko i tako dalje su došli kao net. Nemoj da zezaš, brate. Nemoj da zezaš, jete. Dobro, dobro, super. Dobro, super, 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 super. Čekaj, stani, sicilijanska obrana. Good game, sir, good game, sir. Sicilijanska obrana. Dobro, dogovoreno, dogovoreno. Dobro, čekaj, stani, tere vozi dalje. Znaš kako se kaže, rolovano, dobro. Samo Ilić. O, brate, dranje, vrištanje, sunce ti poljubim. Dranje, vrištanje. Čekaj, stani, ovde, dobro. Dogovoreno, čekaj, stani, samo malo naš, ono, naš. Dogovoreno, dogovoreno, dogovoreno. Hvala ti puno, hvala ti puno. Važi, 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 važi. Važi, dobro. Čekaj, stani, prijatelju, pojedemo ovde. Prijatelju, da promenimo celo tablo. On vratio L7, vratio sam. Kako ti mišli o škotskoj partiji? Pa lepo, možda se igra ako spremite, naravno. Sve možete da igrate, samo ako spremite. Svi igrate Sicilijanku, pa svi igramo Sicilijanku. Prijatelju, ovde je Sicilijanka na dobar dan. Kako beš ide, joj, kako beš ide, zaboravio sam, kako beš ide, LD4. I na skakače 4 visi dole. Kako beš ide, LD3 pojede tu. Zaboravio sam, nisam odavno gledao, zaboravio sam. Ili dama D4, ili LD4, ajde promijem LD4. Ajde promijem LD4, animal is here, znači, animal is here. To će pravo, sad tu ili ovde, kako beš ide, da li ide to. Zaboravio sam, nisam gledao davno liniju, zaboravio sam, sunce ti poljubim, zaboravio sam, priznajem, iskreno zaboravio sam. E sad već visi ovde, sad već visi ovde. Kako beš ide, brati. Dama D3 pa prebacivke, dama D3 pa prebacivke. Sa idejem B3 možda. Da, da, visi tu. Sad tu visi. Težak čovjek za saradnju. Pa i sad ti deki kaže, težak čovjek za saradnju. Dobro, H3, drži vodu dok majster jodu. Sad ti kažem, drži vodu dok majster jodu. Slabi sam ovdje. Da, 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 lepo je. Lepo se prepakova. Sunce mu zemaljsko, lepo se prepakova. Pojedem, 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 pojedem na E4. Ako pojede, pojede, ako pojede na E4, pojede na G7. Pa da vidjet ćemo što će da si dobro. Znači, analiza i kombinacija treba se spremiti da se neko odliči na Škotsku. Pojedem ovdje. Čekaj, čekaj, samo malo, molim te, samo malo, molim te. Znači, bilo šta da radite, morate da izanalizirate, to smo se složili. Znači, bilo šta da radite, da spremate samo... Znači, prvo gledajte, igrajte, analizirajte, to sam vam već objasnio više puta. Znači, više puta sam objasnio, znači, prvo gledate, pa igrate, pa analizirate, to smo se složili. Čekaj, stani, ej, da te pitam, koji je to ritam? Prijatelju, pojedem ovdje. Da li mogu da te odvedem na more? 3-6, 3-6. Dobro, A4 smo se složili. A4 smo se, prijatelju, složili. Halo, halo, da li se čujemo? Halo, halo. Ovo se neće završiti remijem. Ovo se, prijatelju, neće završiti remijem. Tu pa tu, a? Je li, prijatelju, tu pa tu? Aleksandar ne je došao kao, gde si, zemljače? Eno dole u kafani. Pojedem ovde. Prijatelju, pojedem ovde. Prijatelju, pojedem ovde. Prijatelju, pojedem ovde. Ajde, prebacivke. Čekaj, stani, moram nulu da okrenem. Čekaj, stani, moram nulu da okrenem. Znaš kako se kaže, prijatelju? Čekaj, stani, moram nulu da okrenem. Vidi ovo kako deluje opasno, sunce ti poljubim. Vidi ovo kako deluje opasno, sunce ti poljubim. Ovo se definitivno neće završiti remijem. Pazi što ti deki kaže. Pazi što ti deki kaže. Ovo se definitivno partija. Vidi ovo poziciju, brate. Vidi ovo. Strašno, brate.
slabiji sam, ovdje priznam. Pozdrav, pozdrav, pešak manji kao da si više, 2, 4, 6, 7, 2, 4, 6. Gdje sam ja izgubio pešaka? Gdje sam ja izgubio pešaka, sunce ti poljubim, Dene? Gdje sam ja izgubio pešaka? Nisam vidio ti. Klasično, pešak panijeti. Krenu, juriš čovjek, brate, ne li jete. Ovo stvarno neće, da izađe na dobro, se kaže. Zmedi si to. Pratim top 25. Pratim top 25. Krenu čovjek u juriš, vidiš da čovjek reši da me odvede na more 10 dana. Vidiš da zemljak reši da me vodi na more i to 10 dana da me odvede na more. Jeli prijatelje si popalio malo neke nešto pa kući, a? Jeli prijatelje si popalio malo pa kući, vidim da se opartim i zastirim. Jeli prijatelje si popalio malo sve pa kući, malo više si popalio, ali dobro, nema veze. Kada će neka žrtva dameti? Pa ne znam, prijatelju. Čim budem saznao, javit ću ti. Mogu tu, a? Isto mi je ovdje prvo za početak tu, da te čačka. I ne mogu C4. Ne mogu C4. Pa da, drži vodok, majstri, odi. Ima minut manje na sato, prijatelju. Kako si ti to izvedem, je znati da ima minut manje na sato, brate. Pazi, to lako ima minut manje na sato, pazi. Lako, ti lako izgubljena pozicija. Tu i predam odmah. Tu i predam odmah, dobro? Visi tu. Kako ti, prijatelj, imaš minut više na satu da mi je znati? Kako ti, prijatelj, od mene imaš minut više na satu? To treba mi za novine. Treba mi za novine, prijatelju. Kako ti imaš minut više na satu? To mi treba za novine. Ako možeš nekako da mi objasniš, ja bi ti bio zahvalan. Kako ti, prijatelj, imaš minut više na satu? Pa F3 DN, sunce ti poljubim, F3 DN. Pratim G4, možda ne pratim G4. Ne pratim G4. Kako, prijatelju, dakle tebi minut više na satu, treba mi za novine. Fudex, kaže vam, kako si bio u školi? Kec, ne daj se. Kec, ne daj se. Kec. Mnogo kečeva, prijatelju. I mnogo dvojke. Mnogo kečeva, sunce ti poljubim, a i mnogo dvojke. Kec, ne daj se. Kec, ne daj se. Čekaj, stani, pa lako je, vidiš da ovo je rešio da me vodi na more. Sunce mu u Moravskoj, vidiš da je rešio da me vodi na more. Pa uzmi Dene džabe na D5, Sunce ti, poljubim Dene, uzmi džabe na D5. Tako je, prijatelju, prebacivke, prekibarske, narolovano. Čekaj, stani, pa lako. Dveće, da! Molim me, ko je razbio prozor, vidite? Ko je razbio prozor? Pa dobro, drži vodu. Nemoj, pa ne možeš to igrati. To nije fair igrati takve pozicije. Pa nije fair, jete. Good game, sir. Ljudi, kec u Nišu, ljudi. O, brate, dobijem me bez igre. Prijatelju, popalio si sve pa kući, sunce ti poljubim. Prvo, futbal nisi pipno, drugo, ja nisam ja pipno futbal. Pazi, nevjerovatno je. Hoćeš Rusku, prijatelj? Znači, nevjerovatno. Prvo, on nije pipno futbal, drugo, nisam ja pipno futbal. Nevjerovatno. Uđi u Stafforda, prijatelj. Da vidimo neke pozicije, kako je... Pa tako je, prijatelj, uđi u Stafforda. Ljudi, kec u Nišu. Čekaj, stani, kako beš ide, ovaj ovdje ide. Nisi tu. Dobro, čekaj, stani, jedno veliko je. Dekle, stvarno možda organizuješ neki popust preko Fudexa? Mo, naravno, et. Aleksandar je došao kralj, naravno, zemljače, možemo da se dogovorimo. Naravno, moji zemljače, da možemo sve da se dogovorimo, et. Naravno, moji dobri zemljače, možemo sve da se dogovorimo, et. Ljudi, kec u Nišu! Dobar, Roze 5, hvala ti puno, zemljače. Filip Pro je došao kralj, 10 zemljače. Kako si, šta radiš, nema te da se vratiš. Naravno, možda se dogovorimo, napravimo popust. Naravno, zemljače, naravno, da pitamo i tako dalje. Kažem, ljudi bi išli na more, tamo, vamo, dajte, molim vas, neki popust. Recite da ste videli na mom kanalu, da ste čuli na mom kanalu, naravno, možda stvarno dobijete popust. Naravno, samo recite da ste videli na mom kanalu. Možda dobijete popust. Djalo bre, 100x7. Još jednom ponavljam, ne morate da bacite drvlje i kamenje. Hvala puno. Pingimon je došao kralj, 10 zemljače. Čekaj, stani, ovo ide ovde. Halo, još jednom kažem, ne morate da bacite drvlje i kamenje. Dobro večer svima, dobro došao moj kanal, poštovanje, kako se trajite? Visi tu. E, moji zemljače, visi tu. E, moji DN. Stefan je došao kralj, 10 zemljače. Halo. Ne bi trebalo da propadne, sunce ti poljubim. Valjda ne bi trebalo da propadne. Znači još jednom, dobro je svima, dobro je na kanalu, gledamo Čestačko.com, partije na 3 minute, ono standardno, da kažemo kokice, molim vas da pratite me na YouTube, dtčs, na trovo.live, također dtčs,
ako vam treba trener šaha, preporučite mi, kontaktirajte mi, napravimo saradnju. Svaki dan možda skupiš maksimalno 960. Maksimalno. A što maksimalno? To valja minimalno. Valja minimalno, toliko ti treba sunce, ti poljubim. Misliš tu? A za raketu treba utorak. Da, rakete mi treba za utorak. Da. Rakete mi treba za utorak. Rakete mi treba za utorak. Čekaj, stavim koliko radim. Radim bar 2 sata da se kaže da može. Pa još par partice ima da bude bežanije. Preti tu. Se pomerim, dobro? Kako se skupljaju mane, znali ko? Pa mislim, što više gledaš, više se skupljaju. Što više gledate, tako više skupljate. Vi si isto prijatelji. Pretim to i to. Pretim prijatelji to i to. Dobro? Pretim prijatelji to i to. Još jednom ponavljam, pretim tu. Pretim prijatelji to i to! Gledaš streamove i dobiješ 20 minuta, 20 na svakih 5 minuta. Znači, o tome se radi. Znači, ima i toga. Nisam znao, ima i toga. Dobro, Beč, otvori se, dim šta će ti igraš. Beč, otvori se, dim šta će... Otvori bilo kog streamera. Prijatelju, pojedem ovde. Prijatelju, baci tu džubre. Prijatelju moj, koje su ti patofne broj? Misliš tu? Čekaj, stani da ubacim jedan ovde. Čekaj, stani prijatelju da ubacimo jedan ovde, a? Jeli prijatelju da ubacimo jedan ovde kako me Bog dao, a? Čekaj, stani drži vodu dok majstori odu, brate. Drži vodu, visi tu, visi tu, visi ovde. Težak čovjek za saradnju, brate. Pazi sad ti deki kaže, težak čovjek za saradnju. Visiš tu, prijatelju. Nema na čemu uvek, nema na čemu uvek. Pivo. Vidi ovo, brate. Vidi ovo sunce ti poljubim, vidi ovu poziciju. Misliš tu, prijatelj. Misliš tu, prijatelj, kao luster u radnji misliš. Evno dole u kafani, Luka Kostić i tako dalje su došli kanal. Dobro večer svima, dobro došli mi kanal. Čekaj stani, vidiš ovaj zemljak, vrti nešto, vrti levo, vrti desno, tu visi ko luster. Vidi. Ne možeš da gledaš stream, samo otvori tab, a ima i toga. Znači, prijatelj, ima i toga, pa Dene, pojedi ovde. Pa Dene, pojedi ovde, sunce ti poljubim, Dene. Pojedi ovde, Dene, sunce ti poljubim, pojedi ovde. E, moj Dene, šta uradi od Burati? E, moj Dene, šta uradi od Burati? E, moj Dene, šta uradi od Burati? Visiš tu, prijatelj, u nekim pozicijama. Pa pojedem F7, brate. Pojedem F7, sunce ti poljubim, pojedi na F7, brate. I nišće ga dam čoveku šansu. Nišće ga, sunce ti poljubim. Možda ću tu da siđem do reke. Možda ću tu da siđem do reke, da visi tu. Znači, sa ideja možda tu da siđem do reke. Ora pa, ora pa, Ivanić i tako dalje su došli kao. Dobro večer svima. Dobrodošao na moj kanal. Prijatelju, kako ti braniš ovu poziciju? Treba mi za novine. Novine, novine, navoli narode na novine. Molim, prijatelju, molim. Pa lepo, brate, sve su lepe. Ide mi lanče, hvala, hvala, hvala. Good game, sir, good game. Može revanš? Može revanš, prijatelju. Uvijek hoću da dam revanš, naravno. Izvalite. Dobro, idemo, prijatelju, hoćeš poziciju da igraš. Ajde se da promenimo malo. Ide, prijatelju, da promenimo malo. Treba mi za novine. Dobro, treba vozi dalje. Znaš kako se kaže, dobro, pojedem jednom i ovdje, sa idejom da tu pojedem. Ako mi dozvoliš, naravno. Ako mi dozvoliš. Rolovano, što radim. 2 sata gledam, došto nisam što čak gledam, sigurno ne valja. Pa ne znam, nisam obratio pažnje, možete. Možda, vidjet ćemo posle. Vidjet ćemo posle, samo reci koja je partija. Samo kaži, samo mi pokaži, samo traži, sve ću da ti dam. Čekaj, stoni prebacivke, visiš tu SG5. Čekaj, stoni A4, možda da ga čačkamo to polje, a? Prebacivke tu pa tu, dobro. Može mnogo brzo da zagrmi ovde sunce ti poljubim. Mnogo brzo može da zagrmi ovde, pekači, može li Škotski da vidimo kako to treba da se igra? Može. Ja igram, kako se zove? Čekaj, stani samo polako, molim ti, samo polako. Stani moj, visiš tu. Može Škotska, ako uđu Škotsku. Ja ću crnima da igram, nije problem, ali samo ako uđu Škotsku. Samo prijatelja ako uđu Škotsku. Stani ovde, pretim ovde da uzmem ovde. Pretim tu da uzmem ovde, dobro? Kod mene može sve, ja kokam kokice, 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 šah, šah, prijatelju. Ovo što visiš nema veze. Jedi Dene, nemoj da si gladan. Jedi Dene, nemoj da si gladan. Visiš, prijatelju, kao luster u radnji. Lusteri, lusteri. Vidi ovo, brate, mene, pojedem ovde. Prijatelju, pojedem ovde, tu ovde ne smiješ da pojedeš. Prijatelju, ti stvarno smiješ tu da pojedeš, pojedem ovde. I kad pojedeš, visiš tu u nekim pozicijama, ali tako? Jeli, prijatelj, ili visiš ti tu u nekim pozicijama, treba mi za novine. Jeli, da bude svirka ovde i pojedem ovde. Da bude uf, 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 nemam, nemam, nemam to. Nemam to da mu prodam, nemam to da mu prodam dama G4. Možda imam dama G4 da mu prodam. Možda imam dama G4. Lepotice grada iz naših vremena, sredovečna ženo, sliko, uramljena, ovde ću da te uramim, prijatelju, ovde ću, prijatelju, što se mi misli da imam ovo,
Ja sam sve mislio da imam ovo sunce, ti polje bi mi mrak, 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 pa ovo mi nauči, ni to pa ova 300 neće ti pomoći. Kod mene može sve kogam kokice, T8 LF4, vrati, da li me zezeš i... Ju, T8 LF4 da odigra me. Ju, T8 LF4 da odigra me. Želeo sam lovac F4 da odigra me. Ju, želeo sam lovac F4. Visi tu, sunce ti poljubim, visi tu, visim ko luster radi. Čuj, stani ovdje, sa idejom prema civki. Ako pojedeš tu, pojedem ovdje, dobro, to smo se složili. Gospodjo! Molim, meni dobiješ oplatić. Meni dobiješ oplati. Čuj, stani, meni dobiješ oplati, sunce ti poljubim, meni dobiješ oplatić. Visi tu. Visi tu, i to visi ko luster ovdje, sunce ti poljubim. Visi tu, visi ko luster. Kako da ovog zemljaka demontiram ovdje, sunce mu zemaljsko? Kako ovog zemljaka da demontiram ovdje? Tu i visi ovdje. Tu i visi tu, sve vreme visi tu. Visiš tu, prijatelj. Visiš tu. Čekaj, stani, bre, pojedem ovdje. Čekaj, stani, prijatelju, pojedem ovdje. Dobro, i pojedem ovdje. 2, 4, 6, 2, 4, 5. Pijunac više, visi ovdje. Takođe i ovdje visi. Cela tabla visi. Upravo pristupimo demontažno-montažnim radovima. Demontažno-montažni radovi. Mogla je LF4 dva poteza, pa to sam, nisam obratio pažnju. Znači, trebao sam, znači, znaš, želeo sam da žrtvujem to da bi... Tako je, prijatelju, moj dobri. Nisam vidio, sudija, mogu da vrnem met. Izvini, nisam vidio, Petar je došao na kralj, 10. meč. Izvini, sudija, nisam vidio, sunce ti sudijsko poljubim. Mogu da vrnem met. Zapali tablu, Dene, zapali tablu. Gospodjo! Tako je, prijatelju, čekaj, stani, drži vozi dok majster i odavit. Čekaj, stani, prijatelju, da promenimo pa neko drvo. Jeli, prijatelju, možda promenimo ti ja po neko drvce. Ovo je po sad ulazi Magarinju igrovit. Prijatelju, sad ulazi Magarinju igru, izveni, molim te, ulazi Magarinju igru. Ulazi Magarinju igru, prijatelju, ulazi Magarinju igru. Prijatelju, Magarinju mora da uđe u igru, pazi šta ti deki kaže. Slušaj, oca životinja jedna, molim te. Treba mi za novine, gde ćeš, prijatelju? Pa uzmi Dene na G7, uzmi Dene na G7, uzmi Dene na G7, sunce ti poljubim, uzmi! Pusti modu, haljina ti treba, pusti modu, gric! Gricko i micko, i žilavko i slavko. Ode ovaj sunce ti poljubim, ne možete se brani, ovo je ode, zemljače, ode. Ovo će stvarno da ode, sunce ti poljubim, mice. Ovo će stvarno da ode. Ovo je ode, brate mili. Ovo je ode, sunce ti poljubim. Ode, ma ode, zemljake. Tako je, prijatelju. Čekaj, stavim tu drbinu bananicu. Jednu bananicu. De. E, sad suvati za tiku. 4 dajme na tabli. Samo kod mene na kanalu, brate. 4 dajme na tabli, brate. Ovo možete vidjeti samo kod mene na kanalu. 4 damice. 4 damice na tablici. 4 damice na tablici. Ovo možete vidjeti samo kod mene na kanalu. Samo kod mene na kanalu 4 dame, zemljače, i 5. dama, i 6. dama, molim me, sad ću da te pitam neke pozicije, molim, pa sad je lepa Lukić. Izvini prijatelju, sad je lepa Lukić, sad je prijatelju lepa Lukić, ne, jedan odavde, dobro, izvini, šalesam se, nisam vidio je, sudija, mogu da vrnem, izađe ovaj, sunce mu poljubim, izađe Zemljaković, na vrata, dede, dodi mi šah čoveke, vidi meni dobiješ oplatice, prijatelju, ne znam da sam ti pričao da materam najbližu gradu, a možda i šire, čekaj stani, na ovu skupoću, mala jedna dama, ju, dede, molim prijatelje, molim me, nisam vidio je, materam najbližu gradu. Aj šire, brate, utefteriši to, aj šire, brate. 4 dame na tabli, verovali li ne? Ovo može vidite samo kod mene na kanalu. 4 dame na tabli. Čekaj, stani da vratim samo, samo naš da ne bude. 4 dame, zemljače, evo. Znači, pozicija koja je nastala je ova, da mora da se slikaje. Naravno, čekaj, stani, jete. Dara, samo da, znaš, zemlje. Znači, samo kod mene na kanalu, 4 dame, prijatelju. 4 dame, e tako, good game set, molim me, ovo na YouTube, ba naravno da neće sve ide na YouTube, slomili čovjek onako nam poletanku, pa šta ti kaže me, good game set, može još prijatelj, može još, pa će tref pik,
Trev, četiri dame zemljače. Pa četiri dame, ja pričam četiri dame. Ne, ne vredi pričati, brate. Četiri dame. Ćuši tu kantu. Good game, sir, good game.